Će bude muško. Žensko. Muško. Žensko. Muško. Žensko. Dobro, ali isti tatko. Kad se dvoje venčaju, misle sve je rešeno. A ono, priča tek počinje. Čarbadžijska ćerka za kojundžiju da se uda. Vas da si čašija sa smenu usta ispira. Koliko beše njenu svadbu? Ima. Više od 2 godine, a decu ne rađa. Lele! Sweet, sweet love! Lele! Nice to meet you, Lele. Sunglasses. Za koje? Za sunce. Zone! Lele, što si mi ubava. Šta ovo bi? Ja sam izaslanik kralja Petra Karađorđevića. Idi za Beograd, javi se na Iliju. Lele! Ako si ti čarap pri oči, ja ne sam! Gde je ja u toj da se petljam toliko visoko da letim? Najvisoko lete onija koji smeju krila da rašire. Lele! Lele. Sobali! Mamo, ne mogu više. Mnogo je puta. Ali samo je jedan pravi. Samo ti znaš koji je tvoj. Zona Zamfirova u bioskopima od 25. januara.